Milan Milošević je danas u toku emisije Pitanja gledalaca postavio pitanje i za Stefana Šebeza u vezi njegovog odnosa sa Lunom Đogani. Znam zašto me to pitate, to je zbog one famozne noći. Luni nisu radila kola, valjda su bila na servisu. Pozvala me da dođem po nju, ona mi je poslala i adresu. Počeo Šebez svoje izlaganje. To je bilo kada je Loli operisana, mislim na njenog psa. Nije se osjećala dobro, trebalo je društvo. Pozvala me i otišli smo kod Gastoza. Kasnije je došao i Jackson, a u to vreme ona je bila u svađi sa Markom Miljkovićem, rekao je Šebez. Nakon izvesnog vremena javio joj se Marko. Ona je razmišljala da li da mu se javi. Potom mu se javila posle nekog vremena i bila je sa njim 2 sata. Posle se vratila nazad kod Gastoza i ostala je sa nama do 3:30 i ja sam je vratio kući, rekao je Šebez. Ja znam posebnu priču, čuo sam priču, to jeste 2 detalja Stefan nije rekao, a to je da je bila naduvana, da je pušila travu, a drugi da je Šebezu popušila kurac, rekao je Marko Đedović, a Šebez se zbunjeno smejao. Potom je Milan nastavio dalje sa ispitivanjem i nije Šebeza pitao da mu potvrdi ili negira Đedovićevu priču.